Ovo je snimak sa akcijone kamerice. Kao što vidite, koristi me zapravo za nešto. A danas, kao što vidite, pošto snimam ovako sa glave, verovatno pretpostavljate da kamerman nije tu, pa sam morao ovako se snaći. Evo sad ću malo da podesim ugao još. I to je to. Dakle, šta radimo danas? Danas nameštamo pedalu na mojoj bicikli. Sad ne nameštamo je baš, nego je trenutno skidamo, a u nastavku će biti i nameštanje. To će biti za vama za koju sekundu, meni će to biti za par dana, ali dobro, eto, to je to. Meni su ovde u radionicu spopale neke mušice dosadne, tako da se izvinjavam ako budu kvarile kadar, ali dobro, sad možda se pitate šta će mi ove rukavice ove. To je zato što hoću vam pokažem još takođe kako se proverava da li je lanac dobar na bicikli. Pa hajde počnemo. Dakle, ovo mi je inače telefon da pratim šta se dešava. Dakle, tu je bicikla. Prvo hoću vam pokažem kako se gleda da li je lanac, da li je dobar, da li nije istegnut. Za to će mi trebati ove rukavice. Dakle, samo da ih navučem, pošto ovo guma malo teže ide. Dakle, rukavice su tu. I sad, kako se skida pedala? U stvari, prvo da vam pokažem kako se proveri da li je lanac dobar. Sad, nadam se da vidite. Morat ću da uzmem telefon ovako da postavim. Izvinjavam se. Sad ćemo ga ovako tu. Dakle, pogledajte, sad ću skinem kameru ja sa glave, da biste vi videli nešto. Dakle, vidite, evo ovde. Sada stavim odavde. Da nešto iskombinujem. Dakle, vidite, ovde je lanac. Sad, kad povučete lanac, on ne bi trebao da ide više od pola zuba da beži. Dakle, ovde lanac dobar, još uvek. Sada vidite, ne ide mnogo napolje. Sada ja hoću da ovu moju biciklu popnem nekako na ovu tezgu ovde. Sad ćemo vidjeti da li je to moguće ikako da se izvede. Prvo ćemo ovo da rasklonimo. Evo, uzimamo biciklu. Boga mi, poteška je ova moja bicikla. Tako. Sad ćemo sklonim ove stvari odavde, ne bismo probušili gumu. Ima tu neki limovi, nešto. Samo malo da namestim kadar. Tako, nadam se da vidite. Trebalo bi da se vidi lepo što ja radim. Dakle, koju pedalu skidamo na bicikli? Ovu. To je desna kad na biciklu, to je desna pedala. Sad, ovde je pukla, kao što vidite, sad ću malo da ovo izvučem. Da vam pokažem, vidite, ovde je pukutina. Ne znam koliko se dobro vidi s ovom kamericom. Malo je trljavo od trave i od tako nekih stvari. I sada ću ja nju da skinem. Sad ovde treba da naiđe jedan ključ, ali ja ne znam koji je to ključ. Tako da, to je to. Ovako, to je ključ 15. Ja taj ključ nemam u radionici. Mislim, imam ga inače, ali ga nemam u radionici, tako da ćemo da skoknemo po njega. Sad da vidim samo kako se vidi, kako se vidi kud ja idem. Pa dobro, idemo dakle po ključ.
sad vidite kako je vreme. Sad idem sa one strane, tamo mi je zgodnije. A gde ćemo? Sad, pošto ovdje izvađen akumulator, moram da vratim ovaj šraf da bi mogao se popiti. Idemo gore. Opa! I sad da nađem ključ broj 15. Dva će mi trebati. 15 sigurno, 14 možda ako nisam lepo izvedio. Idemo u radionicu nazad. Tako, nadam se da ste vidjeli šta sam radio i da sam se čuo da im snima. Evo ga, ključ 15 je tu i pristupamo sada skidanju pedale. Sad ovaj telefon ću ostavim tako tu, koji je ovo ključ 14, jeste 15. Ova pedala bi trebalo da je desni navoj, kako, mislim običan navoj, ali ovo nije skidano dosta vremena, tako da, opa, evo ga, popustio šraf. Dakle, ključ 15-ice kod mene, neke pedale imaju i mogućnost da se imbusom skine, ali ova moja nema, tako da, to je što je, dakle, i tada je malo izarđe ovaj šraf čak, no dobro. E sad, ako ima identična, ovoj uzet ću samo desnu, evo ga, sišle. Ako nema, uzet ću i levo i desnu da se ne bi razlikovali, jer ja volim da je sve isto, ako ima dve, na dve strane. E, evo ga, dakle, još jedan razlog zašto ja uvijek kažem, ne treba mi komplet ključa u radionici. Dakle, vidite, tu mi onice skoro, ako dakle mi da treba neki ključ, ja odem i uzmem. E, sad, ovo. Dakle, vidjeli ste, skinuli smo pedalu, ključ 15 je, još jedan razlog zašto uvijek kažem ne trebaju mi komplet ključeva u radionici, jer vidite, bukvalno mi je tu ispred bio. Ovo samo sam otišao i našao ga. E, lanac je okej, dakle, vidjeli ste, evo opet da prikažem kako se provjerava lanac. Dakle, ne treba da spadne više od pola zuba, nadam se se vidite ovdje. Vidimo, dakle ne spada više pola zuba, tako da je u dobrom stanju. To je to, i šta još hoću da nabavim za ovu moju biciklu, ovo ću da uzmem da očistim sad sa malom četkom. Ovo ću za moju biciklu još da nabavim torbicu koja se kači ovde, ispred za telefon, da bi bilo lakše kad vozim da mogu pogledam nešto na telefonu ako mi treba. To je to. Mislio sam da treba se menjuju zadnje kočnice, međutim samo su trebali se doštelujem malo, pošto se potrošili. Tako da eto, to je to. I to je to što se tiče ovog dela klipa. Vidimo se kada nabavim pedalu. Dakle, to će vam biti za koju sekundu, a meni za koji dan. Tako da, vidimo se. I evo nas, dakle, posle par dana. Vama je ovo posle par sekundi, ali... Ovo je inače meni četvrti dan od kad sam snimio onaj klip.
Idemo dalje na popravljanje ovog mog bicikla. Sad, ne znam da li ste vidjeli zašto sam ja uzeo i promenio pedale. Vidite, ovo je puklo ovdje. Sad da možeš kamerom da to lijepo fokusira i uzumira. Vidite da je pukla. E sad, ona se drži dalje na ove, sa strane ove, ali ja ću da je promenim jer, eto, i ovdje je izgrebana već je došlo vreme za zamenu. Tako da, idemo. A pre toga, evo, kamerman će da snimi ovdje navoj za pedalu. Dakle, vidite da je malo zarđao i to sve, tako da to ćemo s ovim antirast sprejem da rešimo. Tako da, to je to, hajde da počnemo. Evo dakle, evo ga ovaj sprej za rđu. Sad ću to da naprskam ovdje. E vidite zašto sam uzao u rukavicu, dakle isprskalo me po ruci, evo neka hemija, tako da, eto. Malo je otišlo i ovdje. Skida mast sa lanca i toga. Ovo je nešto kao za odvijanje šrafova i tako za čišćenje neke sitne rđe. E, sad ćemo da uzmemo ovo da... očistimo. Tako. Malo je već počelo da nagriza. Još malo ću glasiti da deluje, pa nastavljamo. E, dakle, uzeo sam šrafcik ili krpu. Ja ću to malo samo da ovako izvrtim. Da bi se ovo unutra skinulo. Ako ne uspe, imam i onu četkicu od malo prava. Mislim da će uspjeti ovako bolje malo da se očisti. Da, sad ću još malo ovo da sojim. I to je to, na ovo je čist. To je to. Ništa, zavijamo pedalu. Evo ljudi, sad ću uzmem novu pedalu i zašrafit će na mjesto. Samo, ako vi ovo budete radili, pazite na pedali, imate naznačeno, vidite. Sad ne znam da ću moći to da se zoomira ovako fino ovdje. Vidite da piše R, to je kao right i ovo isto kao right. Na drugoj, evo, ovo je stara leva i nova leva. Vidite da piše L na njima. Koliko se vidi na ovoj staroj, piše L i na novo isto piše L. Tako da pazite na to. E, idemo sada ovu staru što mislim prosimo tamo. Idemo sada da je zavijem ovdje. Samo ću ja malo još da ovo očistim, pošto čini mi se dalje ima malo unutra ostataka. Tako. E, idemo sada, ova se zavija normalno, desnu stranu, desna pedala se je normalan navoj, dok je leva levi navoj, tako da, eto da znate. E, to je to. Dobro se stegne. Ne može to više. To je to. Idemo sada na drugu stranu. Evo ljudi, prešli smo na levu stranu. E sad, kako sam se snašao za podupiranje bicikla? Vidite, ovdje sam stavio jednu letvu koju sam naslonio na točak. Nije neka težina, tako da neće se iskriviti ova žica ovdje. To je to, idemo ovo da ovo odmastimo. Inače, imam samo ovu desnu rukavicu, pošto je leva pukla. A i treba mi samo desnom prskam ovaj sprej na ovo. E, to je to. Sada idemo da ovo ostružimo i da montiramo pedal. E, dakle, ovo sam očistio koliko se dalo očistiti. Sad ću opet uzmem onu krpu i šrafcik jer da malo još to doteram. I to je to.
i samo krpa, štaciger je tu. Gdje li sam krpu ostavio da je nađem samo. Evo je. To. Stavit ćemo ovako. Kamerman će samo potpomogne pridrži prednji točak da ne bi pala bicikla. Evo dakle, stavljamo drugu pedalu, to jest levu, novu. Inače, naglasio sam već, ali evo ponovit ću još jednom, ključ 15 je za pedala. E, on se, ova se zavija na ovu stranu, to jest levi je navoj. Sad ću ja malo krenem rukom samo. E, sad ćemo ključem da nastavimo. To je to. Pedale su zamenjene. Tako da ljudi, eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. U današnjem klipu sam vam pokazao kako da pogledate potrošenost vašeg lanca i kako da skinete pedale i da stavite nove. Tako da, to bi bilo to. Lajkujte klip ako vam se svidio. Postite Facebook, Instagram stranicu, subscribe-ite se na kanal i do sljedećeg klipa, veliki pozdrav!